Dobar dan, dobri ljudi. Evo i danas me nešto kopka zabrinjavajući izbor nekoga koga ja poznajem. A to je da kaže da zna što treba da učini da se reši Hashimoto bolesti, koja nije bolest, nego je prilagođavanje štitne žlezde prethodnom izlađivanju, izladnjivanju. Ali, ako neko zna što treba da uradi da mu bude bolje, i kaže, ne, radit ću piti lekove. Prvo, lekovi ne pomažu, to nisu lekovi. Lek za Hashimoto, lek za dijabetis, lek za visokrvni pritisak ne postoji. Visokrvni pritisak je simptom. Problem je zakrčene vene. Isto tako i Hashimoto. Hashimoto nije problem, Hashimoto je prilagođavanje prethodnom izgladnjivanju. Ako godinu dana jedete pouzdano karbohidrate svaki dan, i što manje mesa ili nula mesa i mlečnih prerađevina, znači ono da vam štitna žlezda zna, uvek će biti dobre hrane i godinu dana, svaki dan za redom, da se najedete dobro. Prvo bit ćete mršavi, drugo nećete imati problema sa štitnom žlezdom. A ljudi kad to neće da urade, to je zabrinjavajuće, zato što kad kaže znam ja da je to, ali kao, radit ću biti na lekovima. Prvo, što su tu drogeri navikli su se na meso i previše. A drugi veliki problem je što je cena takvog izbora, ne samo patnja drugih i vaša patnja, već ropstvo. Znači vi ćete biti robovi farmaceutske industrije. Znači ne samo robovi u smislu kao, ja evo malo ću platiti, ne. Vi ćete ceo život raditi. Znači, vi ćete uvijek biti siromašni i radit ćete ceo život za lekove. Možete ćete tu i tamo skupiti nešto, par hiljada evra da imate u nekom, u najboljem slučaju, da ulažete možda u neki stan, možete ćete otkupiti svoj stan i imati vikendicu i biti imocni, imati još 20-30 hiljada dolara ili evra sa strane u nekom sefu ili nešto. Ali ćete i dalje biti siromasi zato što će sve to da nestane. Onog trenutka kad vam bude trebalo lečenje, to ćete potrošiti u staračkom domu, to ćete potrošiti na lečenje od raka, to ćete potrošiti na lekove od Hashimoto bolesti i takve stvari. Ko je lepo? Tako da nemojte biti blesavi. Ako mislite da je takav izbor kao, aha, kao ja mogu da napravim taj izbor. Prvo, to nije vaš izbor. To je pakt koji pravite sa đavolom. I to nikad nije dobro. Nikad nije dobro za vas. Bićete nezdravi, bićete jadni, ubijat ćete druge. Znači, praviti taj izbor sa đavolom nikad nije dobro. A druga stvar, ono što će da se dogodi, što je još mnogo gore, izgubit ćete svu svoju slobodu. Vi ste sada robovi farmaceutske industrije. Vi mislite da se ona vas olako dopusti. Vi mislite da ćete vi kao, a kao malo ću uzeti neki lek pa će biti okej. Okay. Ne. Taj lek će vas koštati upravo onoliko koliko imate u džepu. Upravo onoliko. Koliko god imate da potrošite na lečenje, to ćete potrošiti. Oni će vam naplatiti, prvo će biti, joj, malo me živka, ovo malo me boli, ono, okej, okay. Ležat ćete, bit ćete jadni, i onda će, okej, okay, ajde malo, ćete imati para za lečenje deteta, lečenje svoje, koliko god imate para ćete potrošiti uvek na lečenja, uvek. I to stvarno nema smisla. Evo, ja nosim svoje mami čašku čaj od brusnice, zašto, okej, okay. Infekcija ovog, infekcija onog. Možete da ne jedete meso i ne papkate mrtve životinje svojim prstima, i kad ne papkate mrtve životinje svojim prstima, nećete posle imati te bacile na ruci kad brišate sebi posle guzicu i nećete dobiti urinarnu infekciju. Šta reći? Ali ono, ako se lečite, bit ćete robovi. Ne samo da ćete biti teško, da ćete